Zamislite, dragi prijatelji, da se nalazimo duboko u Četinarskoj šumi, prekrivene snežnim slojem, gde se sve životinje pripremaju za najposebniju noć u godini. I dok veverica Mira plete venčiće od šišarki, a stari medved Brundo brižno čisti sneg ispred velike jelke, hrabar i veseo zec Srećko dobija najvažniji zadatak. Na njemu je da sa vrha ledene stene donese kristalnu zvezdu, onu koja svake godine osvetljava celu šumu, baš u trenutku kada svi čekaju novu godinu. No, kako to obično biva, noć pred praznik nikad nije bez izazova. Zec Srećko čvrsto je držao zvezdu u svojim malim šapicama, spremajući se da se spusti niz brdo. No, planina nije imala milosti. Severni vetar je odjednom podigao oblake snega, a sve oko njega postalo je belo i magleno. Nije mogao da vidi ni prst pred nosom. Ništa ne vidim, pomislio je Slećko, gubeći orijentaciju. Pokušao je da nađe drveni putokaz koji ga vodi kući, ali mećava je sve zatrpala. Srce mu je brzo kucalo. Bez putokaza, bez prijatelja, šuma mu se činila ogromnom, hladnom i zastrašujućom. U tom trenutku, dok je Srećko stajao u mraku, čuo je snažan zamah krila. Na granu iznad njega sletela je mudra sova Luna. Držiš svetlost u rukama, a tražiš put u mraku. To se ne slaže jedno s drugim. Srećko, preplašen, odgovara. Sovo Luno, izgubio sam se. Moram da odnesem ovu zvezdu na jelku, ali sneg me je potpuno zatrpao. Luna je tiho sletela pored njega. Vetar može da sruši drvo, ali ne može da ugasi tvoju nameru, rekla je mudro. Pogledaj tu zvezdu koju nosiš. Ona ne svetli zato što je dan, nego zato što je noć. I dodala, ti gledaj u zvezdu da se ne uplašiš, a ja ću gledati odozgo. Moja krila će ti biti zaklon, a tvoja zvezda moj svetionik. Vođen Luninim krilima i svetlom zvezde, Srećko je nastavio kroz gustu mećavu. Njegove šapice su se ledile, ali srce mu je bilo sve hrabrije. Udaljeni fenjeri su se pojavili pred njim, a kako je prišao, prepoznao je drage prijatelje, Miru i Brunda. Srećko, vikali su. Srećko nije mogao da se smiri od olakšanja. Kad su se svi zagrlili, hladnoća više nije imala nikakvu moć. Zajedno su stigli do velike jelke baš u posljednji trenutak, kad su od kuca i ponoći bili na dohvat ruke. Brundo je podigao Srećko na ramena, a zec je pažljivo postavio kristalnu zvezdu na sam vrh jelke. I u tom trenutku cela šuma je zasijala toplim, zlatnim svetlom. Srećko je pogledao sve svoje prijatelje i s osmehom rekao: Prijatelji, mislio sam da je ova zvezda najvažnija stvar u šumi, ali večeras, dok sam bio sam u mećavi, shvatio sam istinu. Zvezda je samo staklo i sjaj. Put do kuće mi nije osvetlio ovaj kristal, nego vaša dobrota. Luna mi je pozajmila oči, Brundo snagu, a Mira brigu. Nova godina nije u ukrasima, ona je u onom tu sam za tebe, koje kažemo jedni drugima kada je najteže. Srećna nam nova godina!